Kako ste, mladići? Sjajno. Najveći i najlepši park u Zemunu definitivno ne izgleda samo zemunski, nego i evropski. Od prostranih čistih i urednih staza, preko trave ošišane kao na King Power stadionu u Leicesteru, modernog i funkcionalnog mobilijara, pa sve do jednog posebnog mesta u samom parku, gde su smeštene ljuljaške, klackalice, konjići i u kome je prisustvo odraslih dozvoljeno samo uz dečiji monitoring. U Zemunskom parku postoji još mnogo toga lepog, što je sasvim dovoljno da u njemu provedete vreme koje je samo i isključivo vaše. Ali do preizvesnog vremena ovaj park nije tako izgledao. Danas smo obišli rekonstruisani gradski park ovde u Zemunu. Radovi koji su krenuli u oktobru mesecu prošle godine, mi smo za te potrebe izdvojili 60 miliona dinara. 35.000 kvadratnih metara površine je sređeno, ali pogledajte kako danas izgleda ovaj najveći park ovde u Zemunu. Nove zelene površine, nova stabla, nove klupe, nove staze, sve je lepo asfaltirano. Sećam se kad sam ovde bio, bilo je puno rupa, ljudi nisu mogli da prolaze kako treba. Prilazi ovim spomenicima, novo dečje igralište ovde iza mene po najvišim bezbednostnim standardima koji uređeno sa novim rekvizitima. Dakle, građani Zemuna, građani Beograda dobili su još jednu novu zelenu površinu, rekonstruisanu, prelepu. I ovo je slika i prilika jednog novog Beograda. Poučen ovim iskustvom, lokalna vlast u Zemunu želi da, kao što je sređen gradski park, tako bude sređena što veća teritorija te opštine, pa su najavili da će u saradnji sa višim instancama uraditi još dosta toga na dodatnom ulepšavanju Zemuna. Sređivanje centralnog dela, centralnog jezgra Zemuna, počevši odavde od Zemunskog parka pa preko Kule Gardoš, gde sređujemo letnju scenu koju smo sredili, gde je prošle godine bilo 50.000 posetilaca. Sve ulice koje vode ka Kuli Gardoš bit će popločane kaldrmom. Potpisan je ugovor o izgradnji pristana na Keju, nedaleko od stare kapetanije. Znači, sa novim pristanom mnogi turisti koji samo prođu kroz Zemun i gledaju taj prelepi grad imat će priliku da već sledeće godine prvi kruzeri stanu u Zemun i sve ovo što sad radimo ovde pravi jednu celinu, jednu ponudu, jedan sadržaj i za naše Zemunce, za naše građane Zemuna, Beograda. Dani koji su pred nama doneće izgradnju i rekonstrukciju još nekoliko parkova, najavio je Siniša Mali, i posebno istakao park Ušće, koji će imati preko 80 hektara i panoramski točak koji će podsećati na onaj milenijumski smešten na južnoj obali Temze.